Brate moj, ponovo ti ovde kod nas u Gori Balkan TV, šta ima kod tebe tamo? Hvala na pozivu. Nema ništa, borimo se sa vrućinom, ovom katastrofa, znači ne podnosim, bio sam sad u Egiptu, jutro je 35, znači ne podnosim vrućinu, tako da ne bežim kod tebe. Šta se dešava kod tebe? Vidimo da stalno putuješ, stalno si negde, uživaš neke cure, da li si zaboravio na tvoju malu devojčicu koja je bila unutra? Ne znam tako na koju misliš, ali ovo ne bi o tom iskreno ti kažem, nije da kao da neće da pričam. Stefanija. Da, ono ne znam ko je to, nije mi ovo kako se uopšte bitna priča, da više ne želim uopšte nikad ništa loše, neću da kažem, to je bio moj izbor, ali stvarno ono, nije bitno, neću da dajem više nikome na važnosti, a što se tiče svih putovanja, to jeste, malo sam ovaj, dao gas da dođem sebi, malo more, malo levo desno. Bio sam i do Austrije, Švajcarske, bio sam na moru, ono, baš gledam da iskoristim maksimalno ovaj, pošto sam shvatio, s obzirom unutra, da smo bili, da kažem, zatvoreni, ovaj, koliko je u stvari sloboda jedna lepa stvar, tako da koristim to na najbolji mogući način. Ljudi se pitaju, odakle tebi toliko pare, toliko novca sa VIP, te lepe devojke, te automobile, te putovanje, odakle tebi pare, gde? Pa nema šta, ja u Ciriku radim i živim, ja sam se adaptirao tamo na onaj život, vratio sam se, sačekalo mi neke svote novce što se tiče, pre nego što sam, naravno to da se zahvalim ovom gazdi, pre nego što sam ušao, imao sam sa njim neki dogovor kad izađem da mi se nešto sačuva levo desno, uglavnom od toga sam potrošimo, ok, i vi generalni tamo posao je svaki dobro plaćan, tako da mislim da nije tamo uopšte problem što se tiče novce, da je samo da se radi. Ljudi dugo nisu tebe videli i jedva čekaju da čuju ono što moram da pitam sada, da li si bio tužen? Tužen? Da, od strane Pinka za 50.000 eura. Naravno da su mi to uzeli u obzir, znači ćemo nadam se u budućem vremenskom periodu neki zajednički dogovor, nadam se stvarno su korektni ispali i posle moje diskvalifikacije. Apsolutno stvarno ne mogu da kažem jednu lošu reč. Ja sam mislim da će to malo drugačije da ide, čuo sam se na druge strane, kao nije u stvari sve dođe na ovo moje da je ovo istorija su ljudi korektni i da s njima možeš da sedneš i da pričaš o svemu i za neke buduće dogovore, tako da nisam tužen. Da, diskvalifikacija postoji pa ćemo da vidimo šta će da ide. Da li si njima rekao ipak, izvini, jel ti si bio jedan od dobar igrač tamo, ljudi su baš bili čudni kada si bio izbačen, da li su njima rekli izvini što si to uradio, da kažemo da remetiraš malo program? Pa ne, nisam se ja generalno izvinio, ja sam rekao, ja sam se zahvalio, pa dok svi što su imali toliko razumevanja za mene, ja sam svestan toga da sam ja imao i ranije dosta ispada što se tiče realitija, kako se zove, bio sam, malo sam se izbacirao, ne izvinio, ti kažem, nema šta, mislio sam to kako treba, međutim, dok je da izvineš meni, možda je opet u glavu, ja sam već napravio problem, tako da, apsolutno više to nikad sebi ne bi dozvolio. Dobro, ti ne bi to dozvolio, ti si bio jako dobar igrač. I, brate, ljudi pitaju zašto si toliko se nervirao da ne umeš više da pričaš o Stefani. Da li je to zbog Zole? Da li si ljut na Zolu? Nisam ljut, ali smatram da nema potrebe da pružem ruku, naravno. Mi nismo prijatelji, videli smo šta se izdešavalo kad sam ja izašao. Da su ljudi jedno čekali da kaže svojih 5 minuta da zabiju nož u leđa. Apsolutno nemam protiv ništa, to je reality, ali nema potrebu ništa ni da pružim ruku, tako da nisam ljut, ali svako pokazuje svoje pravo lice, malo drugačija perspektiva, s obzirom kad sam izašao pa sam pogledao preko TV neke stvari, tako da sad mi je sve jasno, znači ne ko je kakav, ako dogovorim za sve sezonu, nadam se da ću sedem sa ljudima, znači kako ću da reagujem. Pitati možda kasnije, on je znao da ti si sa njom, ali ona je jako mlada i neke stvari ne može ona to da izdrži, plus zatvorni prostor, svako hoće da bude sa nekim da kao rame za plakanje, ali on namerno to radio da bi nešto napravio. Da li je to on radio zato što njemu se dopadalo Stefanija ili samo zaradi neke priče? Mislim da nije zaradi neke priče, mislim da je malo pokušao
pokušao da napravim jedan ljubomor, da mislim i da ovaj, zašto nam se Stefani ne smije, Stefani lepa devojka. To da, to stoji. To mi je ovaj počelo da ga da simpatiše, to njemu odgovara, ovaj, što se tiče njega, ja apsolutno stvarno nemam ništa protiv, ovaj, da kažem, čovjek je probao, prošlo mu je, tako da nije bilo fair, ajde da kažem da budemo kao dobri unutar, da ja izađem da ovo uradim, ali potpuno pravo ima sad za dalje, znam da jednostavno ne može više da sedi sam, to jest ne želim više da progovorim sa njim ništa, ne želim ni da ga vređam, da nisam, to ne želim ušte da budem vreme sa njim. Vratit ćemo na tu temu pred kraj. Da kažem, pošto tvoje kolege koji je bio ovdje malo pre rekao da ti možda se razumeš lepo na ovu priču što ću ja tebe pitati. Kako vidiš ovu priču? Jer narod je podeljen. Neki kažu da je fake, neki kažu da nije fake. Jelena Ilić, Ivan Marinković i Uroš. Da li je to zaradi neku priču za osmicu ili Jelena radila to da bi okačila Ivana? Šta ti misliš? Dogovoreno sigurno da nije, zato što ovaj, ja sam pet mjeseci prije bilo kakvo dešavanje, ajde neke četiri mjeseca prije bilo kakvo dešavanje što se ti čuoš, jel? Znao za to, da kažem aferu, svjesno da su se kupali, ovaj, da su flertovali jedno sa drugim, ali nisam ni bio toliko sigurno, opet kažem, nisam ja nikoj ništa, da ja dođem Ivanu da kažem, stojim sam u super odnosima, da kažem kao, znaš, ovdje se žena, možda ja u tom momentu ne bi bio pravo, možda bi oni prekinuli tu aferu, možda da se ništa ne bi dešavali, da bi ispao lud. Ovako, ovaj, do kraja se pokazalo u stvari da je to stvarno bila istina, mislim da nije zbog priče, mislim da je jednostavno, da kažem, dopizdelo, moram tako da kažem tim slengom, ovaj, njen život sa Ivanom, i ona je brže bolje gledala ovaj, bilo kako to da privede kraju, da kažem tako, i, ovaj, i to bi se kad tad desilo. Da samo eto, ja sam mi rekao, ja sam čuo moji dobri smo i posle, ja sam tad mi rekao, ovaj, nisi to trebalo možda unutra, možda je ljudski bilo da posle si porazgovaraš o tome, a ovako, eto, obrukala se sebe, ovo se ovom dobro koji se Uroš, s obzirom da je ušao u Savu, da tu ženom lepu priču, tako da ovaj, nije sigurno, nije namišljeno, nije fake, nije zarad posljedice. S obzirom da su ono ušli u sebicu kao muž i žena, i posle, mislim da su se i napolju razveli, da bi sigurno dobili poziv za osnovu. Da, ja sam sad razmislio na nešto drugo, da li, pošto Jelena ja je poznajem jako pametno, ona baš moja drugarica i Ivan isto moj drug, tako da ja znam koliko ona razmišlja, koliko je pametna. Ja ću da te pitam ovo pitanje, da li možda ona to radila na televiziji da bi Ivana ne ode kao da se izvinjava ili da traži da juri za njom nakon te prevare ostalo, možda on bi prešao preko toga, ali kada je već ekranizovano, on ne može da se vrati još da je kaže nešto, jer ljudi će kao, vidi ovaj glup čovjek prevaren pred kamerama, a na kraju oprostio je tu ženu. Slažem se, ima istine u tome što pričaš, možda je ona to smišljeno odradila, ovaj, da, ne može da prestane sigurno da prema neke osjećaje, ipak su oni šest godina. To je istina, da. Svijepali smo šest godina, živim zajedno, to uopšte nije mali period. Ovaj, da, možda je ona to smišljeno odradila, ja ne znam, spada mi nije rekla, niti se mi pitao, niti mi interesuje, ja sam je rekao, tvoj život, tvoja stvar. Što se tiče možda je, eto, ako uzmemo u obzir da je prestalo da ga voli, da kažem, možda i bolje što je to sve ekranizovano, da se to završi. Još bolje, da. Tako je, nego da je to napolju, pa onda da ono se svoj priča, ono sve... Da ne juri za njom, da ne smara, da ne uznemirava. Da smo vidjeli sve šta, ovaj, crno na bijelo šta se izdešavalo, svi znamo na čemu je, ukoliko bi se Ivan pomirio s njom, pa da mislim da Jelena ne bi, da se Jelena tu manje pita, zato što, ovaj, to jest više pita, valjda, zato što ja vidim da ona totalno više nije zainteresovana za njega. Da. Tako da mislim da je to igra dobro ulogu. Okrenula je novi život i tako da. Da su živjeli 10-15 godina, a da je ona prestala da ga voli posle 6. To bi bio jako veliko katastrofa, da. Razumiješ, tako da je. Ili da su imali decu i nešto tako. Jeste. Terza, ja sam pitao neko pitanje što narod piše, ja prenesem samo što čitamo. Narod kaže, pošto su vidjeli Milicine nove slike na Instagramu, na Facebooku itd. Neki narod kaže da ona je prava trudnica, aludirajući na Janjuš i Aneli, kažu da ljudi, to je bilo fake, to je bilo samo zaradi neku priču na... u eliti, tako da je. Šta ti misliš? Ja mislim da to samo Aneli može da zna. Što se tiče produkcije, kao produkcije, nikad u životu ne bi se bavili tim stvarima. Bravo. Ako je bio pokušaj prevare, onda je od strane Aneli bio. Ali ja ne verujem, mislim, zašto bi se ona brukala. Vidi, neću da ulazimo tu, nisam opričan, znam o čemu pričaš, znam priču. Sad svako iz svoje perspektive gleda. Možda je ona to pokušala da napravi priču, možda je stvarno bila trudna,
tako da, ali deca se ne prvi reality, ja sam se taj za ovdje na kafe, ja sam uvijek desilo se, ko zna zašto je to dobro, ali kažem opet, ti si jedan milion koji bi to sebi dozvolio, znaš, ono, tek sad moraju, tek sad idu velike stvari za njih, velike yes. Koraci, dete nije mala stvar, ali koliko vidim, jako lepo funkcioniš u napolju, Milica drži to sve ono, od svoje, pošto čovjek bi ga malo pustila, a mislim da bi ono odišao kod drugi devojak, ali bi onako otišao u drugu neku sferu da razmišlja neku drugu sferi života ovako, ono da bude porodičan čovjek, tako da mi se sviđa kako funkcioniš u napolju. Da, posljedno pitanje, ja ću te pitati, bit će par neke pod pitanje unutra. Ukoliko ulaziš u Osmicu ili u Farm ili neki reality, a tu unutra ima Stefaniju i Zolu. Kako ćeš da se ponašaš? Ukoliko oni budu u vezi tamo, se ljubakaju, imaju seks pred tobom i tako da, kako ćeš ti da reaguješ? Apsolutno kao da ne postoje, neki mi je kriv, ja sam se ti završio pa bi dan od tebi ušlo neki intimni. Kažete, taj neki dodir intimni, ja tako zato što mislim, da su bili na ljubljašci ono, napolju, dok sam ja bio napolju, ovaj, pa sam gledao što se vrtio, pratio se dobro. Ovaj, posle tog momenta, nikad ja sam rekao, koliko mi se nešto desilo, kao da nisam bilo na tom postavu. Tako se to izdešavalo, ovaj, ne bi mi bilo krivo, ne bi smetao, želim im sve sreću, ovaj, mislim da ona zna što je najbolje za nju, videli smo i Grbina što je uradila i sa Matorom, tako da mislim da je uzela priču da bi napravila osmicu, pa da to je meni jako bilo zato što ovaj ne gledala cijel, ja nekaj jedno čeka da izađe i ne bi desno. Ali sigurno ako ti ulaziš u osmicu, ona će ući sa Zolom. To što je logično. A to će biti priča trojka, brate, ti ne možeš da izbjegavaš tu priču. Naprimjer, Zola dolazi, ti napadne, ili ona, ili tebe, ili nešto tako, ti nećeš da čutiš, ti nisi de... Naravno, pa to. Ove godine, lupam sam, kažem, opet kad bi se dovoljno, kad bi se to dešavalo što ti govoriš, onda bi išao jako veliki gas, ne bi niko trpeo, pa tako je. Išao bi Marč, znači, ali ovaj, ne znaš kako, malo mi je sredački da ja vređem, ja nikad ne bi vređem, nikad. Ali argumentu... Da. Ali mislim da ona već svesna šta je uradila, mala da je 19-20 godina ima, tako ne zamera mi ništa, samo jednostavno ne postoji više u životu. Da, ti ne bi pijao kafu sa Zolom, ne bi pružio ruku. Nikad. Dobro, posljednje pitanje, ti si bio jako dobar igrač, dokazao si se lepo, da li otvaraš vrata za neki reality ili osmicu ili farmu ili neki bilo koji? Ti rekao ljudi iz produkcije koji su stvarno dobri, dobri projekat i odnosno imaju razumevanje za moje učešće u reality. Ako budu nešto govorio, ti ćeš da znaš prvi ko si moj drugar pre svega. Hvala ti još jednom što si nas pozvao na intervju, a ovaj što se tiče ti nekih stvari, što da ne, ja sam uvijek otvoren za ta dešavanja, nova iskustva. Pretpostavljam sad da znam da bi ulazio zato što prošao sam eto tim 9 mjeseci, znam gdje šta kako, pa prilike znam kako funkcioniš u stvari, mislim da bi mi bilo lakše. E, hvala ti brate, jedva čekamo da te gledamo još ili u farmi ili u zadugu Elitu 8 i nešto tako, valjda će biti tako, daj Bože. I vidimo se uskoro i gledamo se još. I mi ćemo te gledati, jedva čekamo. Hvala ti.